Jedna od njih je i svakako nasilje u porodici. Statistike pokazuju da žrtva muškog nasilja može biti bilo koja žena, bez obzira na godine i obrazovanje, materijalnu situaciju ili nacionalnost. Psiholozi ističu da nasilje nije posledica ženinog ponašanja, nego sistema patrijarhata u kome muškarci imaju moć, a nasilje je način da oni tu moć održe. Da li je podstaknuto od naše društvene zajednice i koliko su institucije sposobne da zaštite žrtvu? O tome razgovaramo sa psihoterapeutkinjom za porodicu i traume Biljanom Ćulofić. Dobar dan, Biljana. Dobar dan, bolje vas našla. Svedoci smo sve češćih brutalnih napada bivših partnera na žene koje su nasilje prijavile nadležnim situacijama. Kako to objašnjavate? Objašnjam to kao odmazdu. Jednostavno ponašaju se kao gubitnici koji su izgubili svoje vlasništvo, svoju imovinu. Vrlo često su to ljudi koji su bili patološki ljubomorni. I ja bih odmah istakla da žena prijavi nasilje otprilike nakon što je 35 puta dobila batine. Dakle, to je dosta dugačak vremenski period kada neko odluči. Do tad je već ženi jako palo samopouzdanje, ali eto, smogla je snage da nađe pomoć i onda taj bivši partner ne može nikako da izdrži tu činjenicu da ona više ne živi s njim i da više ne živi sa decom. I, nažalost, dolazi do toga što dolazi. A da li mislite da smo mi kao društvo zakazali, pa se ovo često dešava i, kao što kažete, žrtve tek nakon toliko brojeva napada se sete da prijave? Pa, velika je stvar što je to zaista društveni problem i mi to moramo da gledamo kao društveni. Ako bismo to ostavili samo u privatnosti porodice, onda ne možemo ništa da menjamo. Ja bih pomenula ovde knjigu Zločini strasti našeg poznatog psihologa, forenzičara Milana Kostića, gde on objašnjava 10 studija slučaja gde je neko ubio nekoga i to od 10 slučajeva, u 9 slučajeva je to uradio muškarac. I zaista negde, kad se pogleda to patrijarhalno vaspitanje, u kojima muškarac ima glavnu kontrolu i moć, i gde nekako prolazi ta vrednost da je žena na neki način vlasništvo i pod kontrolom muža, zaista kod svih tih ljudi koji su počinili taj zločin, oni su imali takav vrednostni sistem. Dakle, mi treba da preispitamo taj vrednostni sistem, posebno danas u ovo vreme kada žene rade kao i muškarci, isto su zauzeti. I moram da kažem odmah da su to najčešće bile žene koje su bile zavisne od tih muževa. Dakle, one nisu radile, bavile su se domaćinstvom, bavile su se decom i to ih već stavlja u neki nepovoljniji položaj i vrlo često žrtva to ne prijavi, baš iz tog razloga što se plaši da onda i deca i ona neće imati nikakva sredstva. Ili ih ti partneri uslovljavaju, možeš da ideš, ali nikada nećeš odvesti decu sa sobom. I onda žene na neki način bivaju ucenjene i to je dug proces. Dakle, dok se desi baš neki fatalni ishod, pre toga se desilo baš mnogo, mnogo toga. Žrtva je to na neki način prihvatila kao nešto normalno i kada malo bolje proanaliziramo, dosta tih žena koje trpe takvo nasilje, pošto dolazi i kod mene na porodičnu psihoterapiju, su tako nešto imali u svojoj porodici porekla. Dakle, tata je tukao mamu ili su se svađali, ta loša komunikacija je prosto prihvaćena kao nešto normalno i onda oni... Taj model je prenet. Taj model je, da, i onda znate, ja to kad slušam, ne znam, godinama sam trpala da me tuče, ja kažem, ali ja to kad slušam, meni je to neverovatno kako se to mogla se desi, jer, na primjer, ja dolazim iz potpuno drugačije porodice, ja to ne bih trpela i mnogo ljudi ne bi trpelo, ali oni koji su kao od malena naučeni da je to u redu, oni više i trpe, nažalost. A zbog čega, evo, svedoci smo i takvih događaja, žene u Srbiji najčešće stradaju od ruke najbližih? Zato što su tu emocije najjače. Tu je nekada bila velika ljubav i zaljubljenost, vezuju ih deca, vezuju ih zajednički prijatelji, a znate kako, od velike ljubavi do mržnje tanka je linija i kažem, to se sve dešava vrlo postepeno. Znači, neke moje klijentice navode da je njima normalno što njima svaki dan muškarac gleda njihov pametni telefon i gleda tu sa kim je ona razmenjivala poruke, potpuno im
im je normalno što ih stalno muž naziva, da pita gde su i kontroliše. Oni su kontrolu negde u početku videle kao brigu, a kasnije su shvatili da to nije briga, već da je to neka ljubomora i zapravo to, kontrola, pokazivanje moći, ti si moja imovina. E sad, jako je važno da ovde razumemo koju ulogu igra žrtva u svemu tome. Ja bih to objasnila tim krugom nasilja. Mi sistemski porodični terapeuti prepoznajemo da se to spiralno ponavlja. Dakle, ta žena je 35 puta nešto istrpela i malo bih sad objasnila, posebno zbog žena koje možda ovo sada gledaju, da im dam snagu da se ipak obrate policiji, da se ipak obrate ako im je neprijatno, ako im je nezgodno tamo, da se obrate ženskom autonomnom centru, da se obrate centru za socijalni rad i da se ipak raspitaju koja su njihova prava. Dakle, sve kreće tako što počinje da bude tenzija u kući. Muškarac napada ženu, vređa je, ona počinje da se plaši i malo se povlači. On to povlačenje vidi kao da ona stvarno nešto i počinila loše. Tenzija je sve veća i veća. Drugi ciklus u tom krugu nasilja je samo nasilje. I nakon toga, nakon što istuče ženu ili nekad i decu, sledi medeni mesec. Mi to sistemičari tako zovemo. Medeni mesec je u tom smislu što tada nasilnik osjeća krivicu, dakle shvatio je da je nešto radio pogrešno i sada počinje da manipuliše, da se dodvorava, da možda deci kupi sve što treba, da ženi možda, to sad sve zavisi od statusa. Mi među bogatima imamo nasilne ljude. Neko će za dva šamara ženi da kupi auto. I to je vreme zapravo, ako se već desilo jednom, da se žena obrati za pomoć, jer tad je mirno u kući i tad, ako se već dešavalo ranije, je vreme kada bi zapravo trebalo se obrati za pomoć, jer nakon toga, nažalost, opet dolazi do tenzije, do sumnje i opet se ponavlja taj krug nasilja. Dakle, nasilnik je apsolutno odgovoran za nasilje i mi to ne dovedemo u pitanje, ali žrtva je odgovorna da se zaštiti, posebno ako je to žrtva koja je odrasla osoba, ona ima odgovornost da zaštiti decu. Negde se pokazalo da oko 60% dece u takvim konfliktnim brakovima gde postoji tuča prisustvuje nasilju. Dakle, vrši se veći nasilje nad decom. I onda opet ulazimo u krug nasilja jer ta deca su onda uče da je to nešto normalno. Po tom modelu i opet se ponavlja isto. Tako je, da. A koji su sve profili porodičnog nasilja? Pa porodično nasilje ima razne oblike. Mi smo sad pričali ovde o tim fatalnim ishodima u fizičkom nasilju. Postoji i psihičko nasilje, dakle to je ta pasivna agresija i ja moram da kažem da su žene sklonije tom pasivnoj agresiji, da kažem tom zvocanju, kritikama, ali kritika nikad ne ostane bez odgovora, pa se onda stalno vrtimo u krugu tih međusobnog vređanja. Postoji socijalno nasilje kada se jednostavno ta žena izdvaja od svojih prijateljica, muž i kaže ne sviđa mi se ta tvoja drugarica, ona se razvela ili ona baš nije, radi u frizerskom salonu, ona je previše nekako slobodna, ne dopada mi se tvoj brat, ne uvažavam. I na kraju, što je nezgodno, žena sve više biva izolovana i onda je time nemoćnija i postoji naravno psihološko nasilje koje možemo povezati sa ovom, da kažem, sa psihičkim nasiljem, to je omalovažavanje, vređanje i svakodnevno ono što mi kažemo ovako, ispiranje mozga nekom da on ne vredi, da ne može, da nije sposoban. I zbog toga te žene imaju jako nisko mišljenje o sebi, a vrlo često imaju potpuno pogrešno tumačenje i misle da su one zaista negde krive. Zašto je to tako? Zato što su kao male naučene, pomislili su kao deca, verovatno su prisustvovali tučama i tada su pomislili, pošto smo mi tako loši, mi deca, zato su roditelji svađaju i zato se roditelji tuku. I dakle, vrlo lako je takvim ženama da kod sebe razviju osjećaj krivice. Možda stvarno nisam trebala se javim tom komši na ulici. Možda stvarno nisam tom čoveku kojem je udelio kompliment trebala reći hvala. Dakle, to ide sve do
kod toga da žrtva zaista pomisli da je kriva, gde nije. Zapravo nasilnik ima potpuno, kako da kažem, loše interpretira žrtvino ponašanje. Ali uspeva u tome, u svojim... I uspeva u tome. Znači, 100 puta ponovljena laž postaje istina, a onaj ko je jači, taj pruža više svoj glas. Vršnjačko nasilje takođe je veliki problem, a najčešće ta vrsta ponašanja postane i svojevrsni kodeks u zrelim godinama. Da, ja sam 15 godina radila u školi kao pedagog i vodila sam tim za zaštitu dece od nasilja i zaista taj krug nasilja je povezan sa porodicom. Uvek naglašavam, u školi niko nikad nije bio naučen nasilju, nikad to nisu videli ni od jednog učitelja, ni od jednog nastavnika, ni od jednog pedagoga, ni psihologa, već su to deca donela iz kuće, dakle tamo su nešto naučili, videli i preneli i možda preneli iz bunta. Neka deca će se povući u sebe zato što trpe strah i fizičko nasilje i zato će možda, baš zato što su prisustvovala nasilju i sami biti žrtve, a druga deca reaguju tako što se bukvalno ponašaju po modelu, identifikuju su sa ocem ili sa majkom koji su nasilni i to ponavljaju. Tako i sa tim uvredama. Deca obično vređaju zato što roditelji ne poštuju jedno drugo i međusobno se vređaju, pa oni taj model prenose u školu. Tako je. I najveće probleme u saradnji škola zapravo ima sa takvim roditeljima koji negde neće da prihvate svoju odgovornost za vaspitanje dece i isto pogrešno interpretiraju ponašanje druge dece prema njihovoj. Uvek su druga deca kriva. Od nasilnika uvek tako, uvek je neko drugi kriv. Žena je kriva, druga deca su kriva, svi su drugi krivi. A da li mislite da je u poslednje vreme nekako izraženo to vršnjačko nasilje, da nije baš ranije tako? Pa jeste. Znate kako, mi smo zemlja koja je duboko istraumatizirana još od 90-ih na ovom. Vi kad pogledate, mi nismo imali neki period mira. To je bio rat, tranzicija, ekonomska kriza, sad smo imali i ovo dve godine praktično pod koronavirusom. Sve je to višestruko urušilo zdravlje naše porodice i naravno da to ima velikog uticaja. Nažalost, vršnjačko nasilje, sad kako su se deca izmestila iz škole, se prenelo na internet. Tako da meni dolaze i deca na terapiju koji su žrtve vršnjačkog nasilja, bez obzira što nemaju živ kontakt sa drugom decom. Vi se bavite porodičnim odnosima. Kakva je terapija koja se sprovodi nad nastavnicima? Ima li uopšte svrhe? Aha, da li, da, naravno, ima i tekako svrhe. Ja duboko verujem da svaki čovek ako želi može da se promeni. Dešava se nekad da žene pošalju svoje partnere na individualnu terapiju i kažu on nema jednostavno kontrolu besa, udario me jednom, ja hoću da se to razreši. I u početku oni dolaze onako, vrlo onako su zatvoreni, sumnjaju to, a kasnije vole da dolaze, vole da razgovaraju i onda obično utvrdimo kroz njihovu porodičnu istoriju da su oni bili žrtve nasilja, da li od brata ili od sestre ili od mame ili od tate. Tako da oni nekako kao mali razvijaju tog nasilnika u sebi i imaju negde nisko vrednovanje sebe. Kao da u sebi me ja koristim, pošto sam šema terapeut pod supervizijom, koristim ovog lutka nasilnika kao unutrašnjeg kritičara i ti ljudi koji su pokazivali nasilno ponašanje zapravo negde imaju u sebi ovaj lik koji im govori ti si loš, ti nisi vredan ljubavi, ti ne umeš da kontrolišeš svoje ponašanje, ti si agresivan. I onda radimo na razvijenju nečeg drugog, a to je, ja volim da koristim ovu kucu, zovem ga Hrabriša, koji predstavlja asertivno ponašanje. Šta je asertivno? Asertivno je da iskažeš i svoju ljutnju i da iskažeš šta tebi smeta, ali na način da ne povređuješ drugoga. Dakle, idemo na utišavanje glasa ovog nasilnika i kritičara u nama i na razvijenju zdrave komunikacije i u tome je posebno važna porodična terapija jer uključuje partnera. Dakle, tu je i partner i partnerka i mi vidimo do čega, zašto su oni došli do toga da imaju tako lošu komunikaciju i tako lošu interpretaciju. Uvek je bolje raditi u paru nego individualno. I za kraj, koji su saveti koje dajete osobama, žrtvama raznih vrsta nasilja?
povežite se sa drugima, informišite se, nemojte se plašiti, nisu svi drugi ljudi isto tako nasilni i zlonamerni kao vaš partner. Informišite se, kažite bilo kome ko vam deluje od poverenja, neka to bude i komšinica. Nemojte se plašiti da tražite pomoć. To znači da vi brinete za sebe i za vašu porodicu i za vašu decu i brinete za vašu dobrobit. Nije sramota reći da imamo problem. Ništa nije sramota, ništa nije tabu, ni razvod nije tabu, ne treba da bude tabu i nekad je dobro rešenje, posebno kad su ovako visoko konfliktni brakovi u pitanju i kad nasilnik apsolutno nema uvid da pravi grešku. Dakle, psihoterapija sa nasilnicima daje dobre rezultate ako su oni svesni šta su uradili, ako prepoznaju krivicu i naravno ako oni moraju da potpišu ugovor da više neće činiti nasilje. Ako ga počine, mi kao terapeuti smo dužni da to prijavimo policiji i Centru za socijalni rad. Miljana, hvala vam puno na ovim korisnim informacijama i savjetima i doprili su i do onih do koje treba. Hvala puno. Drago mi je.